Što se tiče Ujedinjenih Arapskih Emirata, kakve sve dogovore imamo sa njima i kakve sve... Nemamo dogovore, imamo ugovore, a dogovore imamo mnoge. To su ugovori mnoge, koji za sada, na primjer, ne znamo šta će biti sa strujomerima, budući da je to jedna od priča koja se pominje. A šta je sa strujomerima, izvinite? Pa šta njih sve zanima? Čekajte, vi sa mnom razgovarate sa predsjednikom vlade, šta nekoga zanima? Da. Ne znam šta ih zanima. Pa... Je li ima neki ugovor oko nekih strujomera? Možda ima. Možda ako ga ima, možda je tajni. Mi smo, koliko smo istraživale naše kolege... Nema nikakav ugovor. Ne postoji nikakav tajni ugovor između EPS-a i arapske firme. Apsolutno nikakav. Potpisan je memorandum između jedne arapske kompanije i EPS-a o nabavci brojila, pri čemu je ta arapska kompanija, kompanija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, posrednik u poslu. Kao što smo preko posrednika butika u Mađarskoj kupovali lokomotive, sad treba brojila da kupujemo preko jednog posrednika u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ugovor je težak pola milijarda evra. I to je samo jedan od niza tajnih ugovora i dogovora koje se preturaju preko protivustavnog sporazuma koji je ratifikovala Skupština između Ujedinjenih Arapskih Emirata i države Srbije. Očigledno smo napravili jedan poligon da kao jedna banana država preko toga proturamo sve tajne i štetne ugovore po Republiku Srbiju. Znači, postoji memorandum, još uvek ne postoji ugovor, ugovor se potpisuje nakon memoranduma, tražen je taj ugovor i od EPS-a i od vlade Srbije i vlada ga ignoriše. Zaista, krajnje je licemerno i neprihvatljivo za premijera da na ovakav način odgovara na ovako jednostavno pitanje i da se kači za to da li se radi, da li je dobio pitanje za ugovor ili je dobio pitanje za memorandum. Šta će biti još u sadržanim zemljištem u Vojvodini? A šta će biti? Pa pre neki dan ste imenovali Nikolu Džombu kao čoveka koji sprečava ugovore sa Arapima. Ja, pokušavao, ali ništa ne može da spreči, naravno smešno je. Da pokušavate da sprečite nešto što je veoma dobro za našu zemlju. Reč je o veoma važnom i veoma dobrom ugovoru. Kad su prepošteni vladali ovom zemljom, oni su raspisali tender za Bačku Sivac i prodali su za 14 miliona evra to i zemljište i, rekao bih, celo preduzeće. A onda je preduzeće otišlo u stečaj, radnici ne primaju platu, dugovi su 15 miliona evra i sad to preuzima Avra Vafet. I neke druge stvari još. Platili su veoma visoku cenu. Pored toga ulažu 4000 evra po hektaru za navodnjavanje, što ostaje Srbiji. Pri tome nisu dobili 100%, nego 80%, mi 20%. Ništa ne mogu da otuđe bez odluke Srbije. Srbije ima takozvani zlatni glas. Takođe, moraju da ulože još 42 miliona evra dodatnih u fabriku za preradu voća, fabriku za preradu povrća i da zaposle novih 100 ljudi. Ja mislim da je to izvanredan ugovor. Ja sam vam rekao sad najvažnije elemente tog ugovora i taj ugovor zaista postoji. Pa priča o tome kako neki gospodin Džomba, kako ga zove premijera, pre toga je pričao gospodinu Kosmajcu i tako imamo dosta gospode u Srbiji, se protivi tom ugovoru je potpuno netačna. Akciju protiv prodaje zemlje ispod žita vodi i pokret Dosta je bilo, na čijem sam čelu. U toj akciji učestvuju mnoga poljoprivredna domaćinstva iz Vojvodine, veliki broj njih iz Kule, koji se bore protiv ovakve prodaje zemlje. Ako je zaista istina da su ovi ugovori dobri za Srbiju, tajni ugovori koji potpisuje premijer, zašto ih onda ne objavi? Kako bi svi građani Srbije mogli da vide šta u njima piše? Ono što premijer prećutkuje je da pored što se prodaje 3700 hektara zemlje od Bačke i Sivca i nekih drugih firmi, prodaju se i silos i upravne zgrade, i to sve skupa za 22 miliona evra. Pri čemu smo u oktobru mesecu, dok sam bio ministar, procenili te silose i zgrade na 5 miliona evra. Oni se prodaju za 20% procenjene vrednosti, a ostatak zemlje se daje po ceni manjoj od 6000 evra po hektar. Naša domaća poljoprivredna domaćinstva iz opštine Kula su spremna da plate preko 10.000 evra za tu zemlju, ali ne mogu da učestvuju i da daju svoje ponude, i ako je ova ponuda zaista tako dobra, ili kako kaže premijer, da su preplatili, onda bi trebalo otvoriti javni tender pa da vidimo da li je zaista preplaćeno ili se radi o poklanjanju zemlje njegovim prijateljima. Drugi deo je onaj koji takođe nije pomenuo premijer, je da u Karađorđevu Ministarstvo odbrane daje dodatnih 3800 hektara našim prijateljima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, pri čemu ne treba ništa da plate za tu zemlju, nego će deliti profite 20%.
Ja ne znam ni za jedno domaće poljoprivredno domaćinstvo koje ne bi volelo da dobije zemlju od države, da ne mora ništa da plati za nju i da samo deli profit sa državom ako ga bude i to 20%. Međutim, ni to nije bilo dosta, nego su i videli nekih preko 2000 hektara zemlje koja se graniči sa zemljom Bačke i Sivca, koja se trenutno izdaje po zakonu o poljoprivrednom zemljištu, pa su hteli i tu zemlju. Tu zemlju su naša poljoprivredna domaćinstva izlicitirala po ceni od 400 evra po hektaru i obrađuju je po toj ceni, a oni hoće da je daju Arapima za 250. Kad pogledate čitav taj deal, onda vidite da je to duboko štetan ugovor i za naše poljoprivrednike i za državu Srbiju. Vaditi se na to kako je sprovedena pljačkaška privatizacija Bačke i Sivca pre 5-6 godina je zaista, mislim, degutantno. Svi znaju da se to tako desilo, da je zemlja data ispod cene i sad treba da ponavljamo istu stvar još jednom i da ponovo zaobilazimo i domaće poljoprivrednike i da zaobilazimo i akcionare i poverioce Bačke i Sivca. Znači, ovde se krši ustav, krše se zakoni o privatizaciji, zakon o privatno-javnom partnerstvu, krši se zakon o poljoprivrednom zemljištu i sve pokušavaju da podvuku pod ovaj protivustavan sporazum koji je potpisan između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, po kom praktično kažemo da za zemlje, za kompanije koje dolaze iz Emirata ne važe zakoni Srbije. Pokret Dosta je Bilo je pokrenuo potpisivanje peticije protiv ove tajne prodaje zemlje. Prikupili smo gotovo 7000 potpisa, prikupljanje potpisa i dalje traje. Uputit ćemo ustavnu, odnosno inicijativu Ustavnom sudu da oceni zakonitost tog ugovora i borimo se protiv svih tajnih ugovora i uključujući ovaj. Radi se o štetnim ugovorima i radi se o tome da godinama ne dajemo našim poljoprivrednim domaćinstvima da obrađuju zemlju, ne radimo restituciju, znači ne vraćamo zemlju onim kojima je oteta, takođe nismo rešili pitanje zadružne svojine i pokušavamo ovako preko kolena, preko tajnih ugovora i neustavnog sporazuma da damo zemlju kompanijama koje i nemaju neko iskustvo u ovoj oblasti. Centar poljoprivredne politike u Srbiji moraju da budu individualna poljoprivredna domaćinstva, moramo ka njima da se okrenemo, a što se tiče velikih kompanija i velikih korporacija, kako domaćih, tako i stranih, ona će se već snaći na tržištu, nama treba politika koja će ojačati taj sektor individualnih poljoprivrednih domaćinstava. Kao što postoji ugovor o JAT-u, odnosno Air Srbiji, za koji sam siguran da su svi ljudi u Srbiji veoma zadovoljni, jer smo od jednog velikog dugogodišnjeg gubitaša propale kompanije koja više nije imala avion, oprostit ćete što ću da iskoristim taj izraz, već leteće kante koje nikad niste znali kad će da stanu ili neće da stanu. Sad imamo veoma modernu flotu, a 2018. godine imat ćemo najmoderniju flotu na jugoistoku Evrope. A zašto ne možemo da znamo detalje? Zato što, samo da biste vi razumeli, zbog pravne procedure. Da bi građani Srbije mogli da kažu da li su zadovoljni ili nisu zadovoljni sa aranžmanom sa Etihadom, morali bi prvo da vide sadržaj tih ugovora. Ti ugovori su duboko štetni po Srbiju. Takođe, nije tačno da JAT nije gubitaš, on ne nastavio da gubi novac. Nakon preuzimanja od strane Etihada, gubici su višestruko povećani, pa i početkom ove godine u prvom kvartalu je JAT napravio velike gubitke. Inače, i sam Etihad kao kompanija ne stoji samostalno na tržištu, nego je subvencionisan, odnosno dotiran od kraljevske porodice za neke 3 milijarde evra da bi uopšte mogla da postoje. Da JAT postane profitabilna kompanija, to se na ovakvim aranžmanom neće desiti. Ono o čemu ne govori premijer su detalji aranžmana sa Etihadom, gde mi plaćamo ogromnu cenu da bi konsolidovali tu kompaniju sa malim obavezama investitora iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Praktično preuzimamo sve dugove, mi dajemo subvencije, odnosno poklone, oni daju pozajmice, mi plaćamo delom cene goriva, plaćamo aerodromske takse. To je zaista jedan diletantski ugovor koji se na takav način nigde ne potpisuje u svetu. Da bi proverili građani da li ja govorim istinu ili Aleksandar Vučić govori istinu, postoji samo jedan način da to proverimo. To je objavimo ugovore pa će onda javnost i građani znati o čemu se radi.